drugari, dobrodošli na Red TV. Ja sam Andreja, a vi gledate 5 grama Instagrama. Za početak, hajde da započnemo emisiju sa klipovima Neuspeh Jokera koji nas uvek nasmeju. Ljubavi, češka me malo. E, pazi, tu na glavi imam neki ožiljak, hoće da me zaboli ponekad. Stvarno, odakle ti? Pa, u srednjoj školi igrali basket i ja padnem i pocipam glavu, e. A moja bivša... jesi normalna? Šta si rekao? Ja sam rekao da sam pocepao glavu. Ne to, ono drugo na slovo B. Bivša? Ti si ladno imao devojke pre mene. Da, imao sam više njih. Ja ne mogu. Još neko je bio s mojom srećicom pre mene. Ja ne mogu. Reci mi samo, da li si spavao sa njima? Milice, to je normalno. A i bilo je pre 100 godina. Nema veze, znao si da će ti doći u život. Pa nisam znao. E pa trebao si da se raspitaš. Imaš vračare, veštice, vidovnjake, natalnu, horoskop, neko je mogao da ti kaže. Baba Vanga predvidela čitavo budućnost čovečanstva, ti nisi mogao mene jednu. Kako ću posle ovoga da ti verujem bilo šta? Sve smo se mi nekada nervirale zbog toga što su naši momci imali devojke pre nas. A sada, hajde da pogledamo kako je proteklo snimanje jednog klipa koje i nije bilo baš tako uspešno. Komentar devojke nakon ovog klipa je bio, sad bar znam kome neće više snimati, ali dobro, bitna je volja. A sada, hajde da pogledamo kako se to pripremaju male devojčice za svetsku modnu pistu. Svaka čast za devojčice. A znamo da se zbog korone dosta poslova obavlja od kuće, pa da pogledamo kako je krenuo po zlu jedan svetski poznati nacionalni dnevnik. And what will it mean for the wider region? I think one of your children has just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the North may change? I would be surprised if they do. My apologies. What is this going to mean for the region? My apologies. South Korea's policy choices on North Korea have been severely limited in the last. Ne želim da znam kakva je njegova reakcija bila kada su se kamere ugasile. A kad smo već kod voditelja, hajde da pogledamo neke od neprijatnih situacija naših voditeljki i voditelja. Dobrodošli u jutarnji program, idemo zajedno u novi dan i mi odavde iz studija svi ne znamo da li je svanulo. Znate bolje od nas, a zna i Sanja Belović, ona je na Dunavu. Dobro jutro, Sanja. Na kičmu, nisam ja dupetom ovde sta. Vi ste mene umesto ste me podigli još... Dvojca, Sanja, sram te. Sanju smo iznenadili. Dobrodošli u školski sat. Danas ćemo prvih 35 minuta našeg druženja posvetiti jednom od najvažnijih elemenata na zemlji, kisiku. Bez njega ne... Dobro jutro. Ovde je Marija Nešić. Isključite. Isključite. Izvolite, Marija. Htela sam da pitam advokaticu, da li poznaje Mariju Nešić koja je pojela... Hvala vam mnogo što ste se javili, imamo nekih tehničkih problema, mi ne čujemo. Samo čekam da se meni desi neka od ovih neprijatnih situacija, što verujte mi, ni malo nije nemoguće. A šta je to još nemoguće, ili možda i nije, jeste pomirenje Anastasije Ražnatović i Lune Đogani, dve bivše najbolje drugarice koje ne razgovaraju već dugo.
Pa mislim da je to nešto između nas dve. Ja prema Luni nemam apsolutno nikakvo loše osjećanje. Ja zapravo mislim da ona je dobar čovjek. Mi smo imale to nešto, taj neki nesporazum i odmah da razrešim to. Nikada nije bilo oko muškarca, tako da je ona meni temuvala mog dečka ili daleko od toga. To se stvarno nikada nije desilo. Vidim da ne može, čini mi se da ne može se opere od toga, nije u redu, prosto nije u redu. Što god bilo između nas da se mi ne družimo, nije okej, stvarno nije to bilo. Nikada u životu dok smo se družile nije pogledala ni jednog muškarca koji se meni dopada ili s kojim sam ja u vezi i to stvarno nije bilo tako. Problem naš je drugog tipa, neću da ulazim u to, ali mi smo se i videla i posle toga i ja sam njoj rekla sve što sam imala i ona meni i to je to. Ja sam njoj rekla, ja nemam problem tebi da se javim na ulici, nisi mi ti ne znam šta izgrešila, ali razočarala si mi, to je to. Eto, čuli smo šta je Anastasija rekla, kao i njen stav. A sada da pogledamo vašu omiljenu rubriku, najzabavniji klipovi sa Instagrama. Šta ti je mama rekla, šta da ne govoriš? Rekla mi je da ne mašem rukama. Da se ne smijem kao što se inače smijem. Kao kreten. Kao kreten. Dobro. 5 minutes later. Dobro. Listovi u prvom planu. Ovo je bilo sjajno. A šta sam vam dalje pripremila, pogledajte u nastavku. Idem kosu da berem, pa onda moram da je osušim mišer, pa onda moram da je ispeglo mišer, pa moram zube da berem jednom, pa onda drugi put moram da ih operem, pa onda listerinom da isprem grlo i usta, pa onda moram obrve da iščupam ovde sa strane što su porasle, pa onda moram nalusnice. Pa onda moram masku jednu da namažem. Pa kad se osuši ta maska da je skinem, pa da namažem drugu. Pa kad se ta druga osuši treću, pa onda kremu. Za to mi sigurno treba 2,5 sata. Samo za lice. Pa onda moram da vidim noge slučajno da li negde nije porasla neka dlačica koja jeste da izdepiliram. Pa onda moram uši da očistim unutra. Lepo. Pa onda moram to, onda moram mleko za telo da namažem. Pa onda kad završim to moram da naprskam sprej za telo. Pa onda kad završim to moram da obučem gaće. E pa dragi moji, nadam se da ste uživali u ovoj emisiji koliko i ja. Željno me iščekujte do sledeće i vidimo se. Ćao! Yeah!